i veliki porosima ljudi, Nikola ovde, danas u klipu ćemo raditi nešto malo ekstremnije. To jeste najjače. To jeste da ćemo praviti bazu Minecraft. Tu neće sve biti u jednom klipu. Znači, prvo sve to lepo skopati u sledećem. Sljedeću ću sređivati tu bazu. Morat ću create kako bi bolje bile. To je zato sam novi svet napravio. Da vidjet ću neku unutarnu bazu koju bi vam ja preporučio. Samo da se učite. Sad neću šumu da dam raj. Evo. Ovako to ću. Ovo je ljudi, apsolutno. Niko ne bi primetio u sredi šumu. Evo. Znači se najbolji drugi. Znači se, ajde da se vracimo ipak na bazu. Skopite ovako. Ovdje, još tri. Tako. Ja ne pričam što je najbolj. Evo ljudi, pri kraju smo ovog dela, imat će dva dela. Imat će dva dela, ne. Tu ostajem. Samo ovako. Ovako. Eto, ovako treba ljudi. Izgleda, nemam osjećaj.
sve će ovo ovako u ovom klipu vidjeti. Sve će ovo ovako vidjeti, ali zato u sljedećem ćemo se sviđati. Znači, šta je? Ovako nekako može. Znači, baš sam lepo sve isplanirao, vidjeti sami. Tri bloka. I pišite mi u komentarima da li vam se sviđa ovo, a još kad se sredi bit će sve top. Sad ćemo ušao samo koc. Kocko ovako. Pošte mi ljudi da li imate neku tajnu bazu svoju. Ko igra Minecraft, ko ne igra, nema sigurno. Logično. Evo ljudi, odjednom si kada ovo porušim, zato što gledam vreme. Evo ljudi, završio sam sve kao što vidite. To je to bilo što se tiče današnjeg cilja u klipu. Uradili smo ovo. Da li vam se sviđa? Stavit ću ovako. Lepše mu je bilo i ovako. Da. Baš lepo. I ljudi, to je to što se tiče ovog klipa, nadam se su živjeli, ako jeste, obavezno stavite like, share i subscribe, pozdrav.